Ja sam na samom početku emisije za Beograd najavila da ćemo danas se baviti isključivo pozitivnim stvarima i da ćemo pričati pre svega o ljubavi, obzirom na to da smo eto na polovini decembra meseca, skoro na polovini, da je novogodišnja euforija i tekako počela, pa nekako je sve u znaku ljubavi. Tim povodom meni se pridružila Božica Velousis, ona je književnica koja je napisala knjigu Sve to ljubavi, eto širimo pozitivnu energiju i pred novu godinu. Božice, dobar dan i dobrodošla u emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našla i dobar dan svim gledalcima. Kako si, jesi li dobro? Ja sam odlično, da, odlično. Uvek raspoložena, pozitivna i puna ljubavi. Puna ljubavi, da. To je ono što negde i prati tebe i tvoj dosadašnji rad. Obzirom na to da si nedavno tako se pojavila i prikazala svoje romane na ovogodišnjem sajmu knjiga, pobrala si jako lepe reakcije od ljudi i ljudi te upravo tako doživljavaju, kao osobu koja širi ljubav. Ima li šta lepše od toga? Naravno, smatram da uvek trebamo da budemo ono upravo što jesmo, da pokažemo sve svoje osobine, da pokažemo svoju dobrotu, jer uvek se u životu sve dobrim vrati. Da, evo kada govorimo o samoj knjizi, mi smo nekako i listali sadržaj i upoznali gledalce svakako sa tim šta mogu da pročitaju evo u ovim knjigama koje upravo vide na malim ekranima, ali vera je nešto što je light motiv. Ukoliko ne verujemo u bolje sutra, pa neće nam biti bolje, jel' tako? To je nešto što si ti želela da poručiš, pre svega ženama, čini mi se. Ja sam li u pravu? Da, tako je. Pre svega treba da verujemo u sebe i u svoje sposobnosti, da verujemo da uvek šta god u životu da se dogodi, postoje bolji dan i bolje sutra. Između ostalog, to je jedna od glavnih poruka ove knjige. Upravo ta vera i ta ljubav koja je uvek pokretač u životu i uvek naša inspiracija i uvek blagoslov života. Da, jedna rečenica koja je meni bila fantastična, pročitala sam negdje u nekom tvojom intervju, jeste uvek razmišljam šta će mi doneti novi dan i radujem se tome, tom iznenađenju, je li tako? Tako bi možda trebalo da posmatramo zapravo život. Tako je, naravno da uvek postoji novo jutro i novi dan koji uvek donosi nešto novo, ali sa osmehom na licu i sa našom pozitivnom energijom možemo jako da doprinesemo da naš dan kao i naš život bude uvek bolji. Da, čitajući neke tvoje intervjue, naišla sam na podatak da te pisanje dosta smiruje i da, citirat ću te, čini mi se da si rekla nekako ovako, ti me ispravi sada ako grešim, da emocije kada prenesete na papir, one su i dalje deo vas, ali ih drugačije sagledate. Da li je to možda savet svim ljudima koji možda se bore sa nekim emocijama da zapišu nešto? Ne mora da bude pesma, ne moraju da napišu roman, ali da prosto svoje emocije prenesu na papir pa ih pogledaju malo iz drugačijeg ugla. Da, svako od nas poseduje veoma jake emocije u sebi koje nekada u nekim momentima možda ne ispoljimo, ali sve zavisi od trenutka. Moje mišljenje je da uvek trebamo da kažemo ono što mislimo, bilo koja da je emocija u pitanju, jedino kada možda nije pogodan neki moment, kada ne želimo nekog da povredimo, u tom momentu možda treba sačekati pravi moment. Ali svakako, ono što ste mi pitali, pisanje me jako smiruje i u pisanju pronalazim neku svoju, da, upravo smirenost i svoju energiju. Da, bilo je nekih i teških momenata u tvom životu, obzirom na to da ljudi kada te vide jednu mladu, lepu, uspešnu ženu koja ispred sebe za sada ima dva romana, ali tako? Tako je. Jedan je preveden i na engleski jezik, na ruski se prevodi, ali tako je toliko prevod? Da, tako je. Prvi deo je preveden na engleski jezik i on je dostupan na američkom sajtu Amazonu. U toku je prevod takođe drugog dela na engleski. Da, u pregovorima sam prevoda na ruski i prevoda na grčki. Na grčki. Ima li to veze sa prezimenom? Ima, ima. I tekako. Govoriš li grčki? Da, da. Dobro. Veveos. Šta misliš, kako će se Grci, obzirom na to da kažu da smo sličan narod i da smo braća, kako oni gledaju na ljubav? Ima li tu možda neke razlike, obzirom na to da si udata za Grka, ili tako? Tako je, da, udata sam za Grka i svoje neobično, da kažem, prezime sam upravo dobila udajom za svog supruga, koje inače u prevodu objedinjuje ljubav, vera i nada. Stvarno? U značenju, tako je. Da, Grci i Grčka
Ljubav i brak je svuda, bilo gde da se nalazite, u kojoj zemlji, uvek je brak brak. I ljubav je ljubav, i emocija je emocija, bilo koja da ste nacionalnosti. Da, nevezano da li je Grčka, da li je Srbija, ljubav je ljubav. Ono što sam još želela da napomenemo, to je jedna interesantna priča vezana za tebe, koja bi možda mogla da ohrabri mnoge dame, jer rekla sam, oni ispred sebe vide, tačnije dogledaju nas, vide jednu mladu, lepu, uspešnu ženu. Međutim, i ti si se u životu susretala sa pojedinim poteškoćama. Tako, za početak to je bilo održavanje trudnoće. Možeš da nam ispričaš šta je zanimljiv moment iz tvog života? Da, svako od nas u životu ima momente, teške momente, kada možda ne vidi neki izlaz ili kada mu je potrebna nečija ruka ili nečije rame. Ali evo, ja sam upravo prošla taj moment i iz tog momenta sam izašla jako pozitivnija. Drugačije gledam na ljude, na svet oko sebe i to je upravo period održavanja moje trudnoće. Da, koji je završeno jako pozitivno i na kraju sam dobila svoju devojčicu Evangelinu. Evangelinu. Dakle, nije bilo baš sve bajno i sjajno, ali si negde uspela upravo tom verom o kojoj smo govorili na samom početku da prevazićeš sve te nedaće. Tako je, da. Bila sam mesec dana na održavanju trudnoće u našoj bolnici Narodnog fronta, gde moram da pohvalim Narodni front kao kliniku i osoblje, celokupno osoblje. Sve pohvale od mene i nosim jedno veoma pozitivno iskustvo. Upoznala sam toliko divnih ljudi i da, ohrabrila bi sve mame da veruju u sebe, da budu jako pozitivne, pune ljubavi, jer uvek možemo ostvariti svoje snove i uvek može sve biti pozitivno. Da, eto, kada si pomenula naše lekare i da veruju zapravo u naše lekare, nama često gostuje gospodin Vanja Milošević, verovatno si ga možda i upoznala, ali da verujemo u naše lekare, jer oni su i tekako stručni, i tekako mogu da pomognu, iako možda mislimo da se pomoć uvek traži negde sa strane, jel da? Tako je, da. Mi imamo savršene lekare, ja to mogu da prenesem iz svog ličnog iskustva. Tako da verujte u lekare, verujte u sebe, verujte u ljubav, jer sve je dobro. Da. Zahvaljujući ljubavi. Božice, možemo li ovako da se osvrnemo na 2016. godinu iz tvog ugla? Meni se čini da je bila uspešna, da si ti zadovoljna. Jesam, da. Uspešna je bila, veoma je uspešna. U 2016. godini objavila sam svoj prvi roman. Prvo je prvi deo koji je izašao u maju, zatim drugi deo romana koji je izašao za vreme sajma, sa koga sam ponela jako pozitivne utiske, veoma dosta pozitivnih kritika. Upoznala sam dosta ljudi iz književnog sveta i veoma 2016. za mene bila veoma uspešna. I tekako uspešna. Bila si na sajmu u Delta City-u, je li tako, gde si također predstavljala svoj roman? Da, tako je. 4. decembra u organizaciji gospođe Vesne Dedić i Sanje Marinković bila sam gost na sajmu knjiga, to jest na bulevaru ženskih tajni, na kome sam prezentovala svoju knjigu. Imala sam prilike da se susretnem sa čitateljkama lično i bilo je veoma lepo. Šta kažu žene koje čitaju tvoje romane? Postoji neki komentar koji ti je ostao u sećanju? Oduševljene su mojom pozitivnom energijom, prilazile su mi, čestitale. I da, bilo je dosta pitanja kako da veruju u ljubav, kako da kada se probude ujutru ili kada imaju neki problem, kako da probude tu emociju koju već imaju u sebi. Ja mogu samo da kažem da je to emocija koju svi mi posedujemo u sebi, svaki pojedinac, čovjek na ovoj planeti. Bitno je samo da to probudimo, da verujemo u sebe. Da, jako je bitno. Jako je bitno. To je negde poruka koja se proteže kroz čitav naš razgovor, ali često zaboravimo na to da treba da verujemo u sebe i onda nekako valja da sretnemo ljude koji nas na to podsjećaju. Kako ćeš provesti novu godinu? Novu godinu provešću sa svojom porodicom, u krugu svoje porodice, sa našom ćerkicom Evangelinom. Evo, već ovih dana pripremamo jelku. O, lepo. Da, tako je. Raduje se veoma kićenju jelki i eto. Znači u porodičnom gnezdu, pošto je mala, pa je to... Da, Evangelina je mala, ne puni godinu dana i ove godine je porodično.
Još jednom ćemo da ponovimo, Božice, dakle, tvoje romane Sveto ljubav, gde mogu da pronađu naši gledaoci za sada? Za sada mogu da pronađu Delfi knjižarama. Takođe na sajtu Amazona. Da, da pročitaju na, na engleskom jeziku. Hvala Božice na ovoj zaista pozitivnoj energiji koju si unela u naš studio i verujem da su mnoge dame ohrabrene ovom kratkom, ali vrlo, vrlo iskrenom i istinitom pričom. Hvala vama. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta gledamo reklame pa nastavljamo dalje.